Vladimir, ono što je prvo uspeh za nas, za Pirot, to je dovesti Partizan i igrati protiv Partizana. Igrati pred ovakvim brojem gledalaca i u ovakvoj atmosferi koji momci nisu mogli više. Razliku kvalitetu stoji, ja sam razgovarao i sa njihovim trenerom. Dakle, ipak je najznačajnije da smo večeras igrali s Partizanom, ne zato što je Partizan, već da smo došli do te lige gde možemo sa njima da igramo. Stvarno ste dali lep šlagvort i uvod, potpuno konstatacija na mestu gde smo dobili dve stvari, da igramo sa takvom ekipom i napravili smo situaciju da... To znači da nešto postoji kod nas. Igra juniorska utakmica i puna je hala. Zaista hvala publici koji su prepoznali da ovi momci to imaju, da treba da ih se podrže. Sad nećemo mnogo pričati o videlo se sve, ali ja sam čestitao Partizanu, želim im titulu ove sezone. U meni su najjača ekipa u obe grupe, a zaista i mojim momcima čestitam jer je ovo jedna muška borba da vidimo u stvari gde smo sa nekim ekipom, igračima koji će igrati Euroligu. Upravo to, Luka je rekao, upravo to, da vidimo gde smo u odnosu na njih. Pa mi smo rekli, u principu smo neplanirano ove sezone ušli u ovu ligu, zasluženo rezultatski, da imamo šest kadeta, 2000. i 99. godište, oni su svi momci 97. 98. znači selektirana ekipa da pravi rezultat, a nama je stvarno važno da od tih 13-14 momaka koji su selektirani dobijemo 3, 4 ili 5 igrača koji će moći da igraju, ali što je najvažnije da se odmere sa pravim snagama. Sve čestitke uz ovaj osjećaj da je večeras bila prepuna hala i da je bilo zaista prijatno gledati meč. Zaista je lepo bilo, ja sam stvarno prijatno iznenađen, znači na početku utakmice nije bila, već posle par minuta se napunila, ponovo hvala publici koji su prepoznali. Nama sad sledi serija od tri utakmice u gostima, Zemun, Bora Čačak i Slodes, pa verujem da ćemo posle te tri utakmice ponovo napuniti halu i napraviti još bolji rezultat. Srećno i samo napred. Hvala puno.